I zbog čega? Zbog čega? Mhm. Pa da li ti krljam žvaku sad ili posle? Ne, sad sigurno ne. A ni posle sigurno ne. A, znači sad sigurno A ne. sad sigurno ne. Sad... Sad se odala. Hm? Sad si se odala. Ne tresi bre nogom, bre, meni ulivaš nervozu. Ajde, pričaj mi. Šta da ti pričam? Pa to. Šta to? Ili lupetaj nešto, što god hoćeš. Ajde. A? Značenje od ruke, jo. Ajde, pričaj. Šta da pričam, bre? Šta kenjaš, bre? Znaš šta smiješ? Pa na ribu, brate. Nisam pipo, kao prvo nisam pipo ribu rukama. Nema veze. Onda nešto smrdelo što si pipao. Ne smrdiš. Osjeti se na ribu. Ma upaže se. Ti ostalo na dlačicama u nosu. Ajde, pričaj mi kako izgleda borba mozga i srca. Iz Kenije nešto. Izmisli. Šta kao ti ne znaš kako izgleda? Pa ne, ozbiljno. A ne, nego zamisli kao da mi opisuješ kao da su u igrici nekoj. Sad se bore. Ajde, počni. Pa bore se telepatski, ne nikad fizički. Zato što ih daljina dijeli. Razumeš? Ovaj šalje neurone, ovaj šalje krv. I što se bore? Ma rekao sam ti, bre. Čekaj, ko ti govori da krneš, a ko ti govori da ne krneš? Pa srce da krne, a mozak da ne krne. Kao nemoj da kreneš, opro se zube. To jest nisi opro zube. Srce kao, ma ko jebe zube? Ne, ti Krneš. ne budeš manijak. Uzmeš i onda ovaj u kurcu. Jer nema protok kiselnika. I onda oslabi. Kapiraš? Jer razumeš?